moju trstinu nište neće prevzeti, moju trstinu. Baš tak kak veliš. Daj mi jednu flašu i čašu. Zimoj kad ti velim, zimoj kad ti velim. Se nemam časa muditi. A ide, ide, a ide, ide. Kisele vode. Čudaj bofla je ga zmes. Čudaj bofla je ga zmes. Kaj tu laži iznašaš? Ti buš meni robu klaseral. Ti! Dejan. Grabarić. Imbra Grabarić. Komšije. Preko granice u Srbiji i Bošnjaci i Srbi. Hoćem ti to. Prijatelji ratuju, nastaju slučajno. Gde je taj čovek? To su narod. Preko granice nastaju slučajno. Gde je pak to ve? Prijatelji Srbi. Hoćem ti to. To su krajišnici. Kdo? Komu sem ja da popla poteđu? Komu? Francek, kak si kaj, Francek? Kak zdravljića služi, dobro, ha? A ide, ide. Tak, tak. A oči? A se zajde za to, ne? Ne bi rekel, Francek. Kaj ne bi rekel, kaj? Znaš ti dobro, kaj.
Pred nami ti se ni treba skrivati. Em to u tvojimi leti ni sramota, ke ne? Čuj, presvetli, ja tebe nikad ne razmem. Em zoti cvikari turnja ne vidiš, a kam li trstinu? Kaj tu laži iznašaš? Komu sem ja gda bofla podlečim? Komu te pitam? Polevko, Francek, polevko. Ti se nisme ti mam razburjati, ja to samo prijateljska reč. Viš ti ja pomorem robu klaserati, če sam nisi u stanju. Kaj? Ti buš men popla klaseral, ti! Baš tak! Turnja ne vidiš, a kam popla A kaj se tu vedelaš? Em se to skriti ne da. Čudaj bofla, ju nišće neće prevzeti. To je reč. Pošteno. Francek. Francek. Jeno de mišteca. A ide, ide. Je, ja sam vev u post. Kaj bi šteli z menom? Idemo na licitažu. Pa kdo da više? Yeah. A vi? Koliko vi dajete? A kaj to znači da na jedan put niš ne dajete? A nikaj! Kdo? Da on nije stavio 2 tone eksploziva. Kdo? Tom Cruise, mislim. A, tak, tak. Mu reći nek poslije dvoj ide. Ja sam vev u poslu. Najte se igrati. Viš ti ja pomorem robu klaserati, ti će sam nisi. Aj. A ide, ide. Tak, tak. Prva klas, 2 metra... Čuj, presvetlija, kakove su ti to pak fiškalije na pameti? Pak sam se tak, malo navrnul. Znam... S kakovom trstinom? Tvojom, Francek, tvojom. Ju nišće neće prevzeti.